Dobar dan majstori, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Evo, poručio sam neke alate ovde sa Temu, da vidimo šta je to, svi pričaju o Temu, ima ovo, ima ono. U principu, ja sam nešto ovde poručio, da vi ne biste bacali pare, da mi to pogledamo zajedno. Uz to kum je navalio neka ova klešta, kineska, električarska, da pogledamo, pa evo kume, i za tebe ova recenzija. Nadam se da će biti koristan video, ako ništa vidjet ćemo šta se prodaje i valjali šta čemu. Ostanite do kraja videa i uživajte. Hajde prvo krenemo od ovog najprostijeg, marker za duboke rupe, znači služi za obeležavanje kad imate rupu koja je određene dubine, tipa imate rupu u ovoj dasci, treba obeležite gdje ćete je fiksirate. Ne možete, ako je mala rupa, da provučete olovku kroz to, onda se koriste ovi i ovakvi markeri. U principu meni ovo deluje prosto, sve ok sa te strane. E sad ono što treba da znamo, do koje dubine će vam on raditi. Ovde koliko ja vidim to je nekih 22 mm, znači ovaj najtanji deo. Ovde do sljedećeg zuba je 25 mm. Tako da ajde kažemo nekih 2 cm bez problema može da se obeleži rupa sa njim. Što se tiče samog pisanja, to nema šta, evo ga na gvožđu, ostavlja bez problema trag, bez problema na aluminijumu i ostavlja ga i na drvetu. Da vidimo da li se otire odavde sa aluminijuma. Znači, dosta teško. Sa gvožđa isto tako, znači ništa. Sa drveta neću ni pokušati jer je upojni materijal, odatle znači nema skidanja. Tako da eto, ovo mogu da kažem da komotno vredi tih nekih, ne znam koliko sam dao, možda 200 dinara, ako i toliko, za 3 komada. Idemo dalje. Ovo nam je automatski kirner, dolazi nam sa rezervnim jednim vrhom, odnosno udaračem, kako god. Izrađen je od metala. Ovde pozadi podešavate koliko ćete jako da udara, što više otpustite, smanjujete tenziju opruge i samim tim smanjujete udarac. Kad je zavrnut do kraja, najjači je udarac koji može da ostvari i to je to. Ovde kao odvijemo ovaj prednji deo, sve ovo zajedno izvučemo, možemo znači zameniti ovaj deo zamenskim, tako da ajde, vidjet ćemo šta i kako. Evo sad ćemo ovde i da ga probamo u aluminijumu. Aha, hoće da preskoči malo. Pa dobro, za te pare dobro je da ne moram čekićem da ga bijem. Da vidimo još. Raducka, što bi rekli, za aluminijum to je u principu sasvim ok. Da vidimo kako isto to radi na gvožđu, na crnom materijalu. Ovde je situacija lošija, naravno, jer se radi o tvrđem materijalu, ali evo ga, razradio se. Trebalo mu je malo vremena dok proradi. Izbliza, što se tiče aluminijuma, tu nema nekih zamerki, to može da radi posao. Što se tiče crnog materijala, odnosno gvožđa, tu je malo to traljavije, ali dobro. Tako da, što se tiče ovog kirnera, ko nema nikakav, može da posluži, ali u principu ne nadajte se nekom velikom kvalitetu. Idemo dalje. Evo nam ga i ovaj dodatak za navoje. Znači, ako imate šraf koji ste presekli brusilicom, ovde ostane ovo neravno, onda imate problem da navrnete maticu. Ona neće da se navrne, znači ona bi morala da bukvalno klizne na sam šraf i da se zavrne bez problema. Kada isečete brusilicom, u principu imate taj problem. E sada, ja prvi uzmem brusilicom, kada sam isekao, uzmem, prevučem preko kamena, malo oborim to i teraj. Međutim, ajde, ovo je sad fancy kao neka stvar, pa ajde da probamo nešto. Džabe isto košta, 2 komada su neki sitan bedan novac, tako da ajde, reko, probat ću, makar bacio, jel tako? Valjda Kinezi zarađuju na tu foru, svako će da kupi
da proba, pa makar i bacio, neće im reklamirati niti kukati mnogo, ali da ne biste vi bacili ni tih par stotina dinara, hajde da probamo da vidimo da li ovo funkcioniše. Evo, stavio sam moj šraf ovde u stegu, postavio sam u Devalta ovaj alat, pošto je šestougaoni prihvat. Idem u smeru kontra od kazaljka na satu, da vidimo kako će raditi i da li će raditi, jel tako? Pa nešto kao i uradi. Da vidimo samo. Boga mi, on nešto ovde uradi, ali nedovoljno dobro uradi. Ajde da probamo još jednom. Baš toliko da ne umem da navučem maticu na šraf, nije slučaj. Ajde da probamo u smeru kazaljka na satu. Samo će ga još više zaobliti, ali ajde vidimo. Nema ovde sreće. Znači, ovo ne radi posao onako kako ga reklamiraju. On da skine ivicu, ali izvrši deformaciju ovog ovde početnog koraka navoja i tu jednostavno ne odradi posao kako treba. Znači, da odmah sumiramo, što se tiče ovog ovde dodatka, mrka kapa, nema od toga ništa, ovo je znači fora koja definitivno ne radi. Tako da sačuvajte i tih 200 dinara, popite kafu, da ne bacate pare bez veze. Idemo dalje. Evo nam i ovih čudesnih čarobnih burgija, da vidimo šta je sa njima priča. Šestougaoni prihvat, nema tu nikakve nauke. Šta su oni odradili? Napravili su znači ovakvu priču gore na vrhu. Postavljena su tu 4 karbida, to je hartletovano za burgiju i napravljen ovaj ovde oblik i ova geometrija koju možete vidjeti sada. Znači, ništa tu nije spektakularno. Da ne zaboravim, garnitura, ova što sam ja uzeo je 3, 4, 5, 6, 8, 10 i 12 mm. Evo, probat ćemo 6 mm, stavio sam to na Devalta. U ovom granitu ovo je ispalo top. Vidi. I idemo sa 8 mm recimo. Da ne bude, ona je valjala od 6, a osmica bez veze, da mi probamo to. Odmah sam ja namirisao da je bez veze osmica. Ne može ni da uđe u prihvat. Svašta. Evo je. Nekako. Evo i ovdje imamo komad keramike. Da vidimo. Izbuši ga, sunce mu poljubi. I rupa fenomenalna. Znači, nigde... Gledajte ovo. Nigde trunkicu nije okrzala. Ni sa druge strane. A da vidimo ovo sa šesticom, nismo pogledali sa druge strane. Či ništa. Hajde da vidimo i ovo. Stavio sam 10. Nisam imao problem da ubacim 10 unutra. Normalno sam izvadio onu osmicu, ne znam šta je bilo. Uglavnom, ajde da vidimo 10 mm ovdje. Ljudi, ovo radi posao. Ljudi, što se tiče ovih burgijica, ovo uopšte nije loše, kao što ste vidjeli. Jako lepe rupe prave. Znači, nisam primetio nikakva oštećenja na karbidima, na suvo sam bušio. Naravno, zadržavao sam broj obrtaja da ne bude preveliki, da ne bih sagoreo karbide, jel tako? Poželjno po meni bi bilo da se natopi sunđer, da se radi mokro bušenje kada se radi ovo. Ali dobro, u principu ovdje je sad test, pa smo probali baš na suvo 3 vrste pločica da odradimo na sve 3, znači 6, 8 i 10 mm, rupe su bile odlične. Ovo
može a posluži trajnost, ne znam kolika će biti i da li je za pro upotrebu, ali za kućnu eko upotrebu gdje treba da se probuši 1, 2, 3, 5, 10 rupa, mislim da može da završi posao. Idemo dalje. Evo stigli smo i do klešta za kuma, ova ping pong klešta neka, da vidimo šta je to. Jedna dolaze u ovom obliku, znači tu imate za hvatanje žice, skidanje izolacije, ovdje imate ključ 8 i 10, ovdje imate nož, ovdje imate za sečenje navodno šrafova, ali to verovatno samo mesing da može izdrži. Ovdje imamo za razdiranje izolacije, za uvrtanje izolacije, ovdje za presovanje papučica i tu se u principu funkcije ovoga završavaju. Kod ovih drugih imamo i zakrivljeni vrh gore. Kao što vidite, ovdje deluje da se može uhvatiti i neki šestougaona matica ili šraf. Isto ima osmicu, desetku. Ovdje je sve obeleženo na ovome u ovim američkim jedinicama AVG. Ovo ovdje generalno opet ista priča sve. Ove imaju još dodatni ovdje deo koji služi za savijanje po 90 stepeni. Ako ima potrebe nešto da savijete, naravno tu su i sečice i na jednim i na drugim i to je to. Što se tiče ovih zelenih, ovdje možemo vidjeti u startu da je to kataklizma, da to beži sve. Druga stvar, ručke spadaju, tako da od tog posla nema ništa za nešto bilo šta ozbiljnije. Kod ovih sivih to je rešeno tako što je ovdje nitovano, ima po nitna jedna. Kao što vidite, ovo su neki štancovani limovi koji su tu spregnuti i napravljena klešta od njih. Hajde da vidimo prvo ova što su se kumu dopala, da vidimo šta rade. Znači, što se tiče seckanja, tu nema problema. Što se tiče povlačenja, isto to radi. Ajde da vidimo. Ceo ovo je licnasti provodnik. Ajde, to je ok. Radi. Da vidimo ovdje imamo nožić. Da zarežemo to. Ne može se očekivati da bude kao skalpel oštro. Ali, eto. Ajde kažemo, nazvaćemo da možda i radi. Što se tiče skidanja izolacije, da vidimo to. Tu radi posao. To ok, za to može da posluži. Ajde da vidimo da malo secnemo aluminijum, ovo je tik žica. Znači, tik žicu može da secka. Može seckati i ovdje. Znači, aluminijumsku žicu da. Što se tiče čelične žice, neću ići ovdje na sečenje, jer ću ih vrlo verovatno oštetiti. Ići ću ovdje. Znači, može i čeličnu žicu tanku, 1,6 je ovo. To može da preseče. Ne bih se usudio da idem na M5 sečenje, ali što se ne bi usudio, baš me briga. Evo ga, M5 mekani. Da vidimo. Lebe mekani, ne može ja se progura ovdje M5 kroz M5 zato što se rupe ne podudaraju. Znači, služi samo za šminku, tako da od toga nema ništa, ali ćemo umjesto toga da vidimo, a gurnemo jedan ekser ovdje, da probamo. Preseče ga, ali vidim da se konstrukcija klešta uvija kada radim presecanje. Vidite ovo, kako stisnem, pogledajte kako dišu. Vidite, hoće da se razdvoje. Znači, može, ali ne bi ja ova klešta koristio za to definitivno. Ova druga zelena, nezgodno je ovdje, ovi ćoškovi udara ruka u njih.
Znači, postoji mogućnosti da se ogrebete, da se posečete. U principu i ona seku, ali koliko vidim, povlače mi kabel prilikom sečenja. Nije to rez kakav bi trebao da bude. Što se tiče skidanja izolacije, sad ćemo da vidimo i to kako radi. Može da posluži, ali vidim da imamo otisak ovde na licni. Znači, na ivici je da, evo, iščupao je jednu licnu. Znači, povređuje licne, tako da nije baš idealan ni za to. Što se tiče ovog savijanja žice po 90 stepeni, znači, postavite žicu, pritisnete i evo je. Što se mene tiče, ja sam ih sad kupio, drugi put ih ja neću kupiti. Ako je za varijantu treba mi kući jednom u 6 meseci da presečem žicu, da bi namontirao viljušku i da blankiram, za to može da ti posluži. Ova zelena sa ovim čudesnim vrhom i ovako kako izgledaju, po meni zaobići. Ova još i nekako i mogu da prođu, ali vodite računa, ovo znači je opasno, imate otvorenu oštricu na oba komada, ne daj Bože da ispadne, padne na nogu, poseći će vas, krene da ispada alat, uhvatiš rukom i sečeš se i tako dalje i tako dalje. Nit su bezbedna, nit su kvalitetna, ali su zato jeftina. Idemo dalje. Sljedeće na redu, ovi diskovi za Dremel za keramiku. Pretpostavljam da mogu da posluže za fugne, ali eto, ajde, kupio sam da probam, pa sad, bože moj, dolaze 2 nosača i dolazi 10 ovih dijamantskih diskova. Evo kako izgleda. Dremel sam stavio na 20.000 obrtaja. Ja koliko vidim, ovaj disk je i kriv. Uspeo sam da zarežem ovde pločicu, ali to ne znači ja ću uspeti i da je presečem. Da vidimo samo neku obradu, eventualno ćoškova nekih. Znači tu, sa ove bočne strane, tu ima abraziva lepo i može da odradi posao. Što se tiče sečenja, tu zaboravite, nema nikakve priče, ovo može bilo šta ozbiljno preseći. Pritom, s obzirom da je kriv disk, ovde možete vidjeti na samom disku gde je udarao u pločicu, a gde nije. Pogledajte ove tamnije delove, tu nije ni dotakao pločicu, ovi ovde svetliji delovi znači su dodirivali pločicu. Tako da, što se mene tiče, nije neka sreća. Idemo dalje. Evo, dođo smo i do maske. Ove maske ste sada zadnje vreme viđali sigurno to, i Doki Shop, i ovaj, i onaj, ne znam nija ko više. Svi nešto prezentuju ove maske kao to je top, brate, uzmi, zaštićen si, nema dalje. Dobra je priča. Probao sam masku, nije loša, ok, leži na licu, ugodna je za nošenje. Ono što zaista jeste dobro, što ne magli iznutra. Ovo je polikarbonat, neki ok u principu. Imate verziju sa filterima, bez filtera, ja sam kupio obe verzije. Pokazujem vam ovu sa filterima. Imaju znači opciju da se ovde, dole u donjem delu maske, ubaci filter. I uz masku ovu sam ja dobio tu neke filterčiće, piše PM2,5. Filter se umeće ovde dole u donji deo maske. I evo kako on stoji. I to je, ajde da kažemo, ok. Međutim, niti je to potpuno zaptiveno, niti bilo šta. Tako da neće biti to da se osjećate da ste potpuno zaštićeni. Ne, smanjit će u nekom delu, jel tako, čestice koje udišete, ali neće to moći da uradi potpuno. Da bi moglo odradi potpuno, moralo bi da bude filter koji u svom kućištu, koji je zadihtovan, zaliven potpuno,
Druga stvar, moralo bi prijanjanje maske uz lice da bude apsolutno idealno sa svih strana, da bukvalno pravi vakum i da ne dopusti da vazduh bilo gde prođe izuzev kroz filter čestica. To je slučaj kod 3M maske. Kod ove maske to ne očekujte. Ali sa druge strane opet dovoljno dobro ukoliko se radi neko brušenje, ukoliko se radi sa nekim varijantama gde može doći do ozbiljnog prštanja, onda ovo može da bude dobra varijanta. Znači, ali nemojte se pouzdati da će vas filter čestica zaštititi. Zaštitit će vas znači od mehaničkih povreda ako nešto odleti i udari vas u masku, da vas ne udari u lice, da vas ne udari u oko. U principu od toga je dobra varijanta. Da li bi opet kupio? Da, bih kupio i kupit ću verovatno još neku, zato što mislim da za taj novac koliko koštaju apsolutno vrede. Evo došli smo i do ovog dodatka za Dremel koji je za oštrenje Wolframa. Ja sam do sad Wolfram oštrio na ovom oštraču, ako se sećate Parksideov oštrač, on je za makaze, noževe, dleta, ne znam ni ja šta, burgije. Ja ga nisam kupio da bi oštrio ni noževe, ni dleta, ni burgije na njemu, nego sam ga kupio da bi oštrio Wolfram na njemu i on taj posao odrađuje, s tim što se radi sve iz ruke i radi se, što kaže, po osjećaju. I kako sad ovo funkcioniše? Imate ovaj dijamantski disk koji montirate u vaš Dremel. U setu dobijate 5 ovih dijamantskih diskova i kažu 2 ova nosača. Ja sam dobio 1, ali nema veze, imam ih dosta od ostalih nekih dodataka, tako da nije bitno što nisam dobio 2. A ovo ovde se navrće na Dremel. Probao sam, ne može na Einhella, nekog starog kojeg ja imam. Na Dremel odgovara navoj, znači našrafi se na njega, namontira se to sve i to je ok. Ovde imaju čaure za različite prečnike Wolframa i imate različite uglove oštrenja. 10, 15, 20 i 22,5. To je, računate, pola ugla, znači ono što smo mi navikli kada kaže 30 stepeni se oštri, to je zapravo 15. 20 stepeni je 10 i tako dalje, ovo je znači 45 stepeni. Čauru prebacite u otvor koji je odgovarajući za vaš ugao, znači ovde je konkretno 2-4 čaura, 15 stepeni, odnosno 30, tu prolazi Wolfram i to je to. Takođe ovde postoji jedan kanal koji služi za odsecanje Wolframa, mada u principu ja to lomim. Ovo je verzija gde imate sa strane ova 2 stuba. Sad postoji i verzija, ja sam i tu drugu verziju uzeo, postoji i ova verzija koja ima samo jedan stub. Evo vidite kako izgleda. Sad, šta ova ima, što ova nema? Ima mogućnost, ovaj ovde dodat kanal, koji omogućava da očistite Wolfram ukoliko se nešto nakupilo na njemu. Pa je sa te strane možda zgodnije imati ovaj sa ovim jednim stubom, ali opet, ajde da kažem, verovatno je čvršći ovaj što ima 2 stuba. Inače, mimo toga, potpuno su, znači, identični i jedan i drugi. Znači, ovde se zašrafi na Dremel, ubaci se unutra disk, bitno je da se poravna sa donjom ivicom ovog ovde šlica koji ima. Sada, vi možete Wolfram da gurnete unutra i da ga okrećete rukom, mada preporuka neka, da bi bilo idealno, znači stavi se u bušilicu i na maloj brzini se okreće, da bi to bilo ravnomerno, jel tako, obrađeno sa svih strana. Evo vidite ovde kako to izgleda, znači Wolfram ulazi kroz čauru po tačno određenim uglom i tu će se, znači, vršiti obrada Wolframa. Evo, stavio sam Wolfram u futer. Mali broj obrta je bitan da ne biste dobili linije koje zapravo su kružne, nego da budu što više paralelne. I evo ovde pod makroobjektivom možete vidjeti i kako izgleda Wolfram, odnosno kako je naoštren. Sad, naravno, da sam nastavio još dalje obradu, znači skroz bih otišao u igla špic, međutim, ugao je dobar, generalno, sve što se mene tiče ovde je dobro. Znači, za 15 evra, ako imate Dremel, imate, znači, dodatak i oštrite Wolfram bez ikakvih problema, jako precizno i jako fino. Onaj ko se bavi tik zavarivanjem zna koliko koštaju oštrači Wolframa, znači jezivo su skupe mašine,
Ako me pitate da li bih ovo kupio ponovo, da, naravno bih. I evo dođe smo do ovog aparata za punktovanje baterija, odnosno punktovanje kontakta na baterijama. Ja sam ovdje i uzeo malo ove trake još da imam dodatno, iako u setu se dobija nešto trakice. Kaže, može biti interesantno da se popravi eventualno neka baterija, da se neke ćelije zamene, jer dešava se na alatima to da crkne. Ovo je neka marka A with Z, A sa Z, A with Z. Baterija je smeštena unutra, ima mogućnost podešavanja snage. Šta još dobijamo ovdje u kompletu? Mislim, lepo je ovo pakovanje. To mi se dopada. Što se tiče pakovanja, evo dobijamo i ovdje malo trakice. Šta još dobijamo? Dobijamo malo šmirglice. Granulacija 800, vodena šmirgla. I dobijamo jedan USB-C kabel za punjenje. Ovdje na ovom uređaju imamo znači odabir snage, da li će biti automatski ili ručni režim rada, i ovdje imamo stanje napunjenosti baterije, sa prednje strane dve bakarne elektrode. Ovdje imamo jedan taster na koji uključujemo uređaj, pozadi imamo port za punjenje i još jedan taster gdje odabiramo režim rada. Znači ovdje uključujemo, evo ga, oglasio se sa jednim bipom, sve tri lampice svetle, znači napunjen je, automatski režim rada, i ovdje imamo da odaberemo kolika hoćemo da bude snaga, od 1 do 11. Pritiskom na ovaj taster pomera se ova ovdje crtica, puni se znači do neke šestice i onda kreće odavde da puni, znači 7, 8, 9, 10 i 11. Evo uzeo sam ovdje, isekao 2 komada ove trakice, podesit ću ovo na neku snagu, ajde 6, da vidimo kako radi. Kljucno ga je. Dobro. Ovo izgleda ok, da vidimo. Dobro. Može da se odvoji, ali ovdje koliko vidim došlo je do cepanja trake, znači da je bilo dobro zavareno. Povećao sam na maksimum, na 11 ovdje. Da vidimo sad kako će da pecne. Probuši ga, vidi. Ovo je baš previše bilo za ovu drvenu podlogu, ali zato je zavareno, boga mi dobro. Da vidimo da li možemo ovo da pocepamo. Može, ali zavareno je tako da dolazi do potpunog cepanja. Da li bi ovo opet kupio? Da, bih. Ovo je dobra spravica, ovdje nema greške s ovim. I na kraju ovi magični štapići za zavarivanje aluminijuma, njih vam neću ništa pokazivati. Koji je razlog? Pa razlog je taj što sam ja ovo probao. Mogu da vam kažem da ja nisam uspeo da nateram ovo čudo da radi. Tako da li mogu da preporučim? Ne mogu da preporučim ovo. Nikako, ako hoćete uzmite, zezajte se. Ako uspete nešto, javite mi kako ste uspeli. I evo ljudi moji, da napravimo i zaključak o ovim zezalicama i alatima sa Temua. Pa kao što ste vidjeli, tu je neka mešavina da i ne. U principu ono što mogu da komotno preporučim, to je ovaj dodatak za oštrenje volframa. Ovo je isto dobra spravica za popravljanje baterija ili pravljenje, jel tako, svojih sistema baterija. Ona odrađuje posao, a nije mnogo skupa i lepa je izvedba. Ova maska ok, ali u varijanti bez filtera, kao što sam rekao, u principu su beskorisni i neupotrebljivi. Markeri nisu loši. Ove burgije za keramiku, vidjeli ste, iznenadiše me. Eto, nisam očekivao da će to da radi posao ikako, međutim radi. Što se tiče ovog kirnera, ako nemate nikakav, pa ajde i može da prođe nešto za ispomoć, ali kao neko dugotrajno rješenje nije. Ovo čudo, bacanje para. Ova klešta, vidjeli ste, isto tako bacanje para. Nadam se da sam nekome pomogao u odluci, ako nešto razmišlja, a kupi od ovih stvari. Kažem vam, evo, ovo mogu komotno ovako sve da sklonim sa strane i da kažem, evo,
ovo ovde je nešto što valja i što mogu da vam preporučim da može nešto da se uradi sa tim. Što se tiče mene, eto to bi vam bilo to. Puno vas pozdravlja vaš Gagi, pa se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!